Ako bi morao da izgubiš jedno čulo, koje čulo bi izabrao? Zamisli da izgubiš njuh, da više ne možeš da osjetiš miris roštilja ili sveže piškote. Kada bi izgubio sluh, ne bih više mogao da čuješ Beethovenovu 9. simfoniju ili Cobijev novi hit. Mene bi definitivno najviše pogodio vid. Ceo život sam posvetio vizualnim stvarima. Dok sam bio klinac, crtao sam crteže po ceo dan. Kasnije sam upisao grafički dizajn na studijama ili danas snimam video klipove za sve vas. Imam savršen vid i imam osjećaj da ga uzimam zdravo za gotovo. Shvatiš koliko ti je nešto značilo tek kada to izgubiš. Zato smo devojka i ja odlučili da provedemo 24 sata u mrklom mraku. Šta ako mi on kamerom snimamo u stanu paranormal activity? Šta se dešava kad mi ne vidimo, a? Da. A vrati, ja se sreži, užas. Znači ne mogu da potrefim pasu za zube na četiri kada. What? Šta se dešava napolju, ko je zapalio nebo? Znači, pali sva svetla koje imamo dok još možemo da gledamo. Oh my god. Oh damn. Meni će ovo biti do sada najveći izazov u životu. No joke. Prvi problem će biti dosada. I to će biti veći problem nego što nećemo gledati. Ja mislim da mi sam jesti, bro. Pitate se kako ćemo snimati noć kada ova kamera već kada se malo smrkne ne snima najbolje. Vesić nam je pozajmio infrared kameru za nadzor. Sinoć smo je testirali i pogledajte kako izgleda. Ova kamera funkcioniše sa infrared zracima. Znači ono svetli svetlo sad na mene. Mi sad vidimo samo neke crne lampice. Ono svetli svetlo na nas, a mi očima ne vidimo te infrared zrake, međutim kamera može da vidi i zato vi dobijete čistu sliku dok mi ono izgledamo kao slijepci, ne znam da gledamo. Ajde uradimo tipa neke jednostavne stvari, popijemo čašu vode. Čaš. Nema nijedne čaše? Mislim da nije. Ima, evo jedna. Mislim da je ovo, jedno dobro što vidim samo kameru, da mogu gledati kameru. Ovo je dobar test zašto znam da ćemo preživjeti jer dovoljno sam da pijemo vodu, ne moramo čak i da jedemo. Ne, zašto ne? Jedno. Vidim. Kažem, brate, ja mislim da će me probuditi. U mrkom braku. Znači, spavat ćemo cijelu noć i probudit ćemo se ujutru. U mraku. Da. I onda ćemo cijelo dan biti u mraku do uveče i to je kraj 24 sata, ali tako? Ajde, brate, znači mi ćemo probuditi, ovo će biti najrealniji klip na kanalu, 100%. Pa vidiš sve ovakove tačke svetla. Da, to neću. To sve moramo da prekrijemo s nekom trakom ili s nečim. Utih tu tesatura, svijetli laptop. Sve to moramo da pogasimo i sklonimo. Snimak baš nije idealan, ali radi posao. Sada, plan je da kupimo hranu i plan je da zamračimo prostoriju što više. Imamo samo jedan prozor, tako će to biti prelako. Hvala, brat, meni nije sve da. Ja. Nije ni počelo. Ajde što više snijemo za ti dan, brat. Ja mi ćemo mi pogledati, brat. Znači, ja ne znam. Može biti najbolji klip ikad. Znači, ti možeš spavati 10 sati maksimalno. Da, posle neš moći da spavaš. Posle neš moći da spavaš, šta ti radi 14 sati, brat. 14 sati. Sad sam bio u šopingu, iskreno. Bilo je mnogo teže nego što sam mislio kupovanje hrane i stvari. Cilj nam je bio da kupimo stvari koje kao astronauti jedu. Jes da astronauti nisu lijepi, a kao hrana koja ne treba se sprema, kao ono možemo odmah da jedemo. Ja sam kada uzao 5 kuvanih jela, znači koji sak konj vrate. Iskreno, Dada ništa nije pretjerano zdravo, niti se je lako konzumira tipa. Šta lupaš moja? Tipa vrate, goveđi gulaš, ono mora se kuva, šta je tvoje zdravo, hleb i mlijek ono. Ljudi, ja sam pre 20 minuta krenula da usisavam. Tam Dario ode u WC zato što mu smeta miris usisivača, tako on kaže. Bukvalno ono cijel stan sam sredila. I on je dalje u WC-u, jok. Šta radiš to? Šta radiš? Okej, gimujem, šta fali ako gimujem? Zašto ti, ljubre, ja sam mislila da ti otišao zato što ti smijeta miris, lažiš da ti smijeta miris u svača. Smijeta mi, ali ja ličem sva prašina. Lažeš, otišao si da bi igra igrice. Ama lepi gamer, ovo su posljednje trenuci kada mogu da gamujem. Ti sadaš kad počne izazov, nema gamovanja. Sve sam spremio, sada bi onda sam otišao malo da odgledio. Ništa ti spremio, ja sam sve spremio. Pa ja pogledam sobom kako je sada. Znači, ljudi šetam po sobi u krug, znači hvata me neka nervozna. Nervozna. Nervozna me hvata. Gledam unokole, samo gledam kao, neću ništa moći da vidim, ono. Nemam kao neki strah, ali onako imam anksioznost, onako kao, znaš da niješ umreta, ali opet, brate, nije ti sve jedno. Šta ako neko bude tijelo odustane? Ali ja neću odustiti. A šta ako ja odustiti? Šti odustiti? A šta ako ja odustiti? Ulaziš u izazov, već ja nešto da ćeš odustiti. Ne, odustati ja. Ne, odustane.
Ne. Oh my god. Totalno se osjećam što kažeš, malo pre si rekla, odvojen od sveta. Ovako ćemo da potvrdimo da smo gasili svetlo. Da slučajno ne bi upali. Ajde. Oh my god. Ovo je gore nego što sam mislila, brate. Kamera ima malo na ekranu svetla. Znači ja se još malo vidim. Ajoj, već je teško. Htio sam da ugasim ovo svetlo. Ajde, dođi, priđi mi malo. Ajde. Ajoj, jako je tri, brate. Ja, ajoj. Ja se bojim. Ajoj. Bukvalno ništa ne vidim. Ujoj, ti ispored mene. Da, dobro sam. Ajoj, brate. Gde ti glava? Šta da držiš u ruci? Fuj, šta da držiš u ruci? Kjera, držim ja se bude ti. Jako mi je trip. Ne znaš što se okreće mi, nijem osjećaj za prostor. Nego ti nijaš osjećaj koliko šta daleko od tebe. To mi nekako fali. Što je da sto? Ja sto tu negde, tu je frižider. Sad tu negde ko je? Ovo je čak ono s tim po čepu. Kolino je. Ovo si dobro uhvatila, brate. To se po čepu ne znam gde je. E me lažiš. Šta, o čemu vam mišljao da ispuštaš stvari da ne znaš gde si ih spustila? Izvini. Pitam, e me zesaš? Stvarno si spustila čep. Evo ga. Drži. Drži čep. Prva stvar koju radim kad pa mrak, jedemo. Druga stvar, meditiramo. Znate ono izrepo, ne vidim prst pred nosom, ajde to, ajde da otim. Znači, odmah ko sam prst, sad joj ga priližim da ga ne vidim. Aaaa, bukvalno se ubo u oko, brate. Definitivno ne vidim, zašto sam se fokusirao na kaži prst i pasim sam u oko, nisam ne skontao. Aaaa, znaš ovo se ubo, brate, smokta u oko. Ljudi, god, sad šlo u WC. A ja me nosto, kao da ja znam gdje stolica. Bilo u WC, evo ja sam žmurjala što se plašila. Luko, ne, nikakve razlike. Jako je bitno da pamtim gdje sam u stvari. Frik! Šta bi je? Šutno sam sto, brate! Šta je šutno? Ne. Čokolad na mlijeko. Ajde. Posljednji... Aaaa, ko je loše zatvorio? Ja nisam, ti si poslednji pio. Ajde, nadamo za lasnu noć. Ja se jako bojim tog trenutka kad mi ustanemo, otvorimo oči i sve bude crno. Pa ja to isto. Ja bukvalno pre 5 sekundi sam ustao. Ne znam koliko se vidi, ali svetlo kipi, morat ćemo još jedne kese za smeće da zalepimo priliku. Jesa treba da koristim selotip. Ja selotip jedva koristim i kad vidim, či jedva mu nađem kraj. Tako želim brate da izađem napolje, da želim da im kakav je dan. Ako je napolju kiša, boli mu ovo. Nikad nećeš znati. Uspeli smo. Apsolutni mrak. Znači ja nekako ću mi... Oooo... Evo prozori kako izgledaju. Ja ću za to da se jede. Ovo je kje? Uvarno jelo lagano. E sad ovo treba podgrijati. Ah, fuck, kanta za smeće, to sam zaboravio da imamo. Dovoljno vode, dovoljno vode. Ringla je zranja. Teško je, ali s druge strane, koliko mi ovo dobro ide. Koliko znam ovaj stan, dobro. Da, ovaj stan. Ajde. Šta ako mi ovom kamerom snimamo ovom stanu, paranormal activity? Kao šta se dešava kad mi ne vidimo, a? Da. Au, vrati, ja se sreži, užas. Uuuu. Šta je najgore što možda živi da mi ne znamo u ranku?
Neki kjer kog ja ne znam, ja nisam ga mazio, razumeš. Sad ću pakati. Znači, naglašavam, nemoj to raditi. Idem poklopac. Joj, pazi na mene dok hoćeš. I sada? Ajoj, znači ubo sam, brate. Ljudi, znači ovo nemojte raditi kod kuće. Ovo je ključala voda i mrak. Si uspio? Jesam, brate, ja sam epic gamer. No. Ja mi znači ljudi neće verovati da sam mi u mraku, znači što sve. Ja sam ovo jako dobro, ja sam bukvalno uhvatio za ruku. Prostor. Nemoj se posjećaš. Ne se posjeća, pa imam kašiku, a čime se posjeća. Oj, klinci, živa proba! Ej, smrdi. A, nije baš mirisno. Šta si očekivao od gotovog jela? Da ti ne kupiš. Došli u naš kanal što sada jedem. Znači, ljudi će misli da mi vidimo infrared svetlo. Kako je to? 3 od 10. Ne povraća bi se kad jedemo. Oh my god! Izvini, morate da zna zbog kadra. Od 1 do 10. 1. Ako se ne povraća, to je bar 2, brate. Dobro, 2 je. Ne povraćam se baš, ali... Oh my god. Ajde, naručimo, brate, hranu. Ajde nam neko donese hranu. Kako sam pravo tanjir, ostalo mi jedno meso. Ja sam uhvatio rukom na kopar, na ovom vodi pojao sam ga. Uaj. Žao mi da bate. S obzirom da ne vidimo ništa odjednom, sve drugo osti. Znači, miris mi je ono glavna tačka. Ono nije mi se sviđao miris od Maje što sam spao sinoć u njoj. Ono sam se presvučao. Aaaa, udario se u oko. Izvini. Htio sam kažem da naprežem oči da vidim, a ne mogu ništa da vidim, i onda mi poli glava. Jako me nervira zato što kad trepće, ništa se ne dešava. Sve je isto i dalje, kad zatvorim i kad otvorim oči, to mi toliko nervira. Uglavnom, odlučili smo da igramo žmurke. Ko će prvi svakrije, ja igram kamen, papir, makas. Kamen, papir, makas, gde? Ne. Pobjedio sam! Ja, brat, meni je ovdje kamera. Moji se, brat, ili... Kad je otišao u ovaj... Kad je otišao u hodniku, ja snijem sad sobu. Ajoj! A! Wow, si krenula iz ćoška, ne mogu da verujem. Ja da se razmišljam kao da kad se krenem prvo iz ćoška kao i... Ne! Ne, znači ja sam bio ubeđen nešto tu krenuti. Aaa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 
U daleci kuhinji tamo često provodiš vreme, iako ljudi misle da ja provodim tamo vreme. Što kao gledamo, ne znam gde si uopšte. Evo ću na ovdje. Na krevet si odšla stvarno! Ja sam mislila nećeš gledat fokus na krevet, kao da ćeš misliti da nisi toliko glupa. Ponjeng, do počara ponjeng. Floor gang. Ja mislim da je prošlo 3 minuta. Oh my god, znaš, no si tu i snima, tu su vrijeme. Oh my god, sad ti ja. Uj, bar ne bi prašno. Čujete koliko buši komši opet. Najstrašnije su sada, ono, bukvalno. Nemam šta drugo da radim, nego njega da slušam. Meni nije mi sve jedno. Nervozan sam što me goca dira u oči, brad. Au! Kolano u kuzu, brad. Da li ima, naravno. Goca će ono izludila. Aj naruči neku hranu, aj naruči neku hranu, aj naruči neku hranu. Glavan goca ima 60 sekundi da naruči hranu i to je jedino vrijeme kada je dozvoljeno da čituje. Ne, ne, ne,
3, 4, 5, 11, 12, 13, 51, 52. Još uvijek ljudi nemaju snajke, no je apsolutni mrak. Imaćemo hrane, nećemo umreti. Jesi neružila? Nećemo umreti. Plan je sljedeći, pošto ne smemo da imamo svjetlo uopšte, a moramo da uzmemo hranu, iako je bezkontaktna, opet otvarat ćemo hodnik, a u hodniku je svjetlo. Nije dovoljno samo da zatvorimo oči, tako da ćemo da vežemo skroz. Znači jako zatvori oči, jako je bitno da ne vidimo malo svjetlost. Ja? Šta imamo? Jedu, brate, kako znam? Kako ćemo znat da jedemo, brate? Pa jedu. Ljudi, jako smo umorni. Mislim, nismo umorni. Evo smo se najeli, ne znam šta da radimo. Sad ćemo da legnemo da spavamo. Prošlo je sat vremena. Jako trip, znači. Nismo spavali. Nismo spavali. Hodi, ajde, ja se izvinjam, nisam video. Nemoj spati. Nemoj se bosti, Pjudi, ja sam tvoj drugar. Ne pojdi, ti pojdi dobri. Ajde ručkamo zajedno, evo ti hrane. Ali otišao li ga? Ne. Ne čuješ, ne? Ne. Evo pojeli se. Pjudi. Cica mi to. Gdje si, Pjudi? Jako me zanima da li lik sad stvarno vidi, brate. Kao njuška dve vide. Sto posti i odčarao. A tebe ostati. Našao još jednu hranu, brate. Ti tako brdaš imao? Skače, brate, lik. Pjudi. Ljudi! On bolje vidi od nas, ali nema šta da vidi kad nema svetla, brate. Ljudi! Tu on? Nije, tu on pa je. Tu i ne. Nemam pojma da li sam ga uopšte snimio, nadam se da jesam. Hoćemo ga vratiti, ne znam. Hoće ga vratiti, ja neću, ja ti pa ja ću ga sad uopšte. A! Ljudi, nemoj se bosti. Ljudi, ja sam tvoj prijatelj. A, stani! Uočio sam ga. Aaaa! Ćubre demonsko. Gdje mu je kavez? Aaaa! Ljudi, smiri se. Aaaa! Ovo je izbo. Izbo me ko konja, brate. Nije. A on neće biti dobro, nema šans. Čekaj, gdje si? Čekaj, ako mi ispadne nešto dolazi, ćeš to pokupiti, možeš tako? Može. Gdje si? O! Sparta. This is Sparta! Komšije, nemojte zvati komunalnu policiju. Šta ćemo sad? Ja crtati evsku bitku. Znaš što je problem jedno? Šta? Mi nećemo moći da vidimo ovo dok ne se ne završi izazov. Ovo je moj rad, u komentarima napišite čiji vam se rad više sviđa. Meni je jako dosadno, došlo već mnogo vremena. Ne znam više šta da radim, ono, bukno ću da treniram. Svojim inače treniram Nintendo, međutim nemam sad Nintendo, tako da ću uprazno. Imam upalu mišiće, iako deluje šašao. Ovako je za ramena. To je to što tiče treninga. Skoro sam okrenio da se kupam, doma neću snimati. Žao mi je, to je samo za glavu. Bo šta se desilo? Ježi usrao tepih, ja sam stala tom nogom, ja sam podigla nogu na krevet i u posteljinu sam umazala gomima od ježa. Kako sad znam da se to desilo? Aj, jo, šta je to? Ja kao ništa, da je ovo voda i on krenu smrdi. Ko znam si ja nisam ukasila. Ajoj. Znači... Uveći te skače na menog. Isuću ga, brate, po onim bodljama njegovom ću biti. Ne, spuj da sam, o drugu nogu sam to obrisala slučajno. Aaaaaa, šta ti kažem, ono, gubimo razum, šta ti radim? Joj, sam žena se završi, ovo znači, ojoj.
Bukvalno nemam osjećaj za vrijeme, ne znam koliko vremena prošlo, ne znam koliko nam još ostalo. Ja i Goca smo prešli preko svake teme, usta sam bila suva 500 puta. Ne znam više o čemu da razmišljam, mislio sam 20 novih tripova, samo želim da se završi. Mislio sam da će biti lakše, ovo je užasno. Osjećam se kao da sam otišla u neki drugi svijet, kao da nema ništa tu. Kao da ti si u nekom crnom prostoru i nema ništa više od toga. Nema ništa više osim toga. I kao, ne znaš kada ćeš izaći iz tog crnog prostora. Bukvalno, znači nemaš ni tehnologiju, nemaš ništa, no. Sam si sa sobom. Što najgore, nisi ni sam sa sobom. Nego su neka praznina si. Jako strašno. Nije strašno, kao što svi misle, kao strašno, bojiš se mraka. Kao mrak, nešto te pojesti u mraku. Nije uopšte to. Nego ta praznina. Znači kao, pogledaš u daljinu, ne vidiš ništa. To mi je najgore. Ja znam, nekako sam čudna. Jako je, ja sam mislila da uopšte neće tako uticati na mene. Baš uticao puno. Znači, me je sad došlo, razumeš, da uzmem telefon, da slikam ovaj, da stavim na Instagram i da napišem ljudi, da znate koliko je lijepo. Ali ne kao zalazak, nego ovo napolje, brate, koliko je lijepo. Koliko lijepo gledati, ja. Znači ono se želim da stojim na prozor da upijem sav D vitamin, znači. I još uvijek mi se oči nisu navikle. Palimo i ne gasimo više. Kraj klipa, nego moram ovdje snimim čisto da cenim te ovaj klip još više. Jer sam se toliko namučili da ga snima, da ga izmontiramo. Osim što smo bili čoravi, sve to. Gledajte ovo. Pogledajte ljudi koliko tu ima klipova koje smo im montirali i snimali. Klipova, prebrdo. Mi s manje više uvijek imamo puno klipova, nego ovaj put, s obzirom smo snimali s ovom kineskom kamerom, svaki klip nismo mogli da skinemo na kompjuter ili na neku karticu. Mislim, svaki klip s telefona preko njihove šugave aplikacije moramo da uploadujemo na YouTube i da skinemo. Bilo je preko 100 klipova koje smo uploadali na YouTube, skinuli, tek onda montirali. Na sve to, znam da kukam, ali ovo, na sve to klipovi su bili desinkovani. Znači šta to znači? Svaki klip, zvuk i slika nisu bila potrebna. Nerozno se što me Goca dira u oči, brate. Znači svaki taj klip koji smo skinuli, izmontirali, morali smo da ubacimo u program i da pomeramo zvuk i da pomeramo sliku, da se potrefe vreme. Znači ja smo se namučili, samo želim da vam kažem da cenite ovaj klip, ono, pogledajte ga još jednom.